Dragi moji, došlo je vreme i da delimo poklone. Vukan Ilić iz Vladičinog Hana osvojio je treće mesto u našem nagradnom konkursu Najdete. On je dobio veliki partijni paket, a šta će se naći u tom paketu? To znam samo ja, jer ću ga danas sam ispakovati. Pa hajmo zajedno da vidimo šta se možemo jednom dečaku od dve godine da poklonimo. Ovo može odlično da bude. Od uvek sam obožavao ovakve prolaze, ali bih mogao malo da sednem i da se odmorim. Ono što sam gledao dok sam spremao ovaj prilog jeste ove pertini kocke. Delilo mi da su baš okej za jednog dečaka, ali hajde da vidimo šta možemo još. To. Također sam vidio jednu super stvar koju mislim da je odlična za dete njegovog uzrasta. Mislim da imaju dvorište. Tako da, ovo će im idealno biti. E sad, kako praviti paketić dečaku, a ne odabrati neki kamion? Moji drugari iz Pertini imaju jako veliki izbor kamiona i baš tih igračaka za decu tog mlađeg uzrasta. A uf, šta ovde naći? Ja mislim da će se njemu ovaj plavi se videti, ali... Ne, ipak ću uzeti ovaj traktor. Paket za malog Vukana je spreman i on danas kreće put Vladičinog Hana. Ja samo mogu da vam kažem da i dalje učestvujete u našim nagradnim igrama i da vam pošaljem jedan veliki pozdrav ispred Pertinija i portala republika.rs.